Tokom novogodišnjih praznika deca su na raspustu i veći deo dana provode kod kuće, pa su roditelji pred izazovom kako da im kvalitetno ispune dan. Jedan od predloga za porodičnu zabavu je pravljenje ukrasa od polimerne gline koje nam predstavlja mama Milena. Ja sam Milena Jovanović, završila sam vajarstvo, inače sam mama dve ćerke. Dve devojčice koje su veoma kreativne i sa kojima rado volim da se igram. Danas smo odlučili da se igramo sa polimernom glinom. To je jedna vrsta gline koja je dobra za igru sa decom zato što lako se koristi, lako se oblikuje i vi kada napravite nešto, ispečete i ona se stegne i onda može da se koristi za izradu čestitki, za izradu nekih ukrasa po kući, za ukrašavanje čaša. Ima različitu primjenu u zavisnosti, ja uglavnom pustim decu da biraju. Da biraju šta bi voleli da prave od gline. Polimerna glina se može naći i u većim prodavnicama i postoji u različitim bojama, pa je nije neophodno bojiti. Od alata najviše su vam potrebne vaše ruke, da budu spretne, da možete da napravite nešto. I mi uglavnom koristimo, pošto sva deca vole da prave kolače i vole sa modlicama da se igraju, uglavnom koristimo modlice za igru sa glinom, utiskujemo u glinu i dobijamo različite oblike. I nakon toga možemo polimernu glinu, kad imamo osnovni oblik, da ukrašavamo sa različitim detaljima i printovima koje smo naknadno pripremili. Recimo ovako. Ja bi ovde napravila da bude ukras, probušila bi gore rupu. Zatim bi ovo odnela na pečenje na 30 minuta i provukla konac i dobila jedan ukras. Glina se peče na 110 stepeni, 30 minuta i nakon toga ona postaje čvrsta i u stvari tada može da se koristi za izradu različitih predmeta. Rad sa polimernom glinom pruža neograničene mogućnosti, a u pravljenju će uživati i deca i roditelji. Uglavnom smo pravili ovde različite stvari i jedna od stvari jeste čestitkica za novu godinu, gde smo pravili malu jelkicu, ovo gore je polimerna glina, ovo je pluta i ovo je običan papir i onda unutra može da se napiše čestitka dragoj osobi. Također smo pravili kao magnet. Ovde imate, inače imate po knjižarama da kupite magnete koji su rolni i onda ih sečete po potrebi koliko vam treba. Ovo je slučaj gde smo u stvari napravili jednu malu pluticu za ostavljanje poruka. Pozadi smo zalepili magnete, gore smo zalepili polimernu glinu srca koja smo napravili pomoću ovih modlica i stavili smo male bockice da mogu da se ostavljaju poruke. Ostaci polimerne gline mogu poslužiti za pravljanje čestitki i ukrasa. Što se tiče polimerne gline i njene primene, nju stvarno možemo da koristimo sa različitim materijalima. Za druge materijale možemo da ih lepimo sa običnim lepkom koji se koristi za papir. Možemo da koristimo, ovde imate recimo kartone, imate putu, imate šljokice koje možemo naknadno da stavljamo nakon pečenja na glinu. To je jednostavno neki materijal koji ja stvarno toplo preporučujem za igru, zato što se lako se oblikuje i deci je uvek zanimljivo da se igra sa glinom i da radi rukama nešto.